dan. Dobar dan. Dobar dan. Ciao. Jonathan, that's your name. Na srpskom. Okay. Uživamo sami. Ajde. Reci, reci, odakle si, Jonathan? Ja sam iz Konga. Jel ti fali dom? Ne još, pošto ovde uživam, dobro uživam. Baš ti je dobro. Da. Imaš li šta iz Konga da nam otpivaš? Da, nešto to sam ja htjela pitam. Ajde, daj. Pusti moliš na... Original. Africa, bien dansé, Europa, bien dansé, America, let's Sud America, comme une stache, Asia, aïe, aïe, et pas sous aïe. Kinshasa, Bisengo, Angola, Tanja. Makonda, libre filet au lingo, Angola Bodia, Aleka. Meni se to jako dopalo i mislim da ti imaš X faktor. Vidjet ćemo dok ćeš da dobiraš. Ja predlažem kolegama da glasamo. Evo, ja mogu prvi. Kako kažete vi u Kongu da? Oui. Oui. Ja ću da kažem oui, ali da nam sledeći put spremiš nešto još iz Konga. Yes! Biće! Biće. Da. Hvala. Tu es bien, mais maintenant, non. Aïe, mon pote, tout ce qui est... Maintenant, non. Quoi? Voilà. Imaš tri pozitivna glasa, znači prolaziš. Voilà. Ciao. Ciao.